Ljudi moji, konačno sam se vratio. Dobro došli poštovani gledalci u novu epizodu Priče za uskafu i danas želim malo samo da pročaskamo svemu što se izdešavalo prethodnih dana. Malo mi se zapalio monitor, pa je onda crko internet i tako. E sad verovatno se svi pitaju, pa gameru sa klise kako ti se zapalio monitor? Pa to sam shvatio kad sam vidio da se monitor puši zapravo. A kako je sve počelo to ću sada vam ispričam, pa da eto možete da skontate ako se i vama to bude dešavalo. Da se vratimo jedno mjesec dana unazad. Dakle, ja sam pre jedno mjesec dana primijetio da se moj monitor s vremena na vrijeme ugasi sam od sebe. Znači, ali u onu fazonu kada ode ono u sleep monitor, znate ono kada ne koristite, ne mrdate miš ništa, jedno 20 minuta, pola sata koliko ste namestili i onda se ugase monitori da ne troše struju, da se ne greju i tako dalje. Meni se desilo to da zapravo kad mrdne miš, ovaj manji monitor Asusov, on se upali sve normalno, ali ovaj Gerikom, znači mislim da sam našao neku sliku koju upravo sad gledate, da vidite samo koji je to monitor u pitanju. Ovaj monitor se isto taj upali, ali posle 2 sekunde nešto se zacvrči i samo se ugasi i onda ga ja ugasim na dugme i upalim ponovo. I onda se on opet ugasi, onda ga ja ugasim, pa se opet upali, pa drži, pa se opet ugasi, upali, ugasi, blablabla. I onda u jednom momentu proradi monitor i sve super. Ali, jednom prilikom dok sam pričao s drugaricom na telefon, ja nešto tu među vremenu montirao, nešto tu njakao. Mislim da sam montirao bio baš Battlefield 1, onaj gameplay. I u tom trenutku dok sam pričao sa njom zapravo monitor se ugasio i ja bio kao fuzon, ej čekaj kao monitor mi se ugasio, mislim da sam nagazio na kabel slučajno, pošto mi se kabel to neki dosta uoko po podu pa sam mislio sam ga nagazio izvuko napolje pa se ugasio monitor, ali nije zapravo. Bukvalno 3 sekunde nakon što se monitor ugasio ja sam čuo neko cvrčanje, znači ono kao kad uzmete, ne znam, pržite jaja pa ono ti zvuci. I u jednom trenutku ja pogledam ovakvu web kameru, iako nije bila ono korišćena uopšte, znači vidim nešto se dimi i reku jebote šta je ovo. I brzo povučem kabel, a vidim kabel usio se bukvalno, znači samo što se ne poče topiti. Ja brzo izvučem napolje i monitor se ugasi, ali dalje se dimio. I ja tu shvatim nešto nije u redu i ustanem ja i brzo da letim tu do monitora i dalje drugarica na telefonu, ono sve normalno, casual. I ja kao jebote meni crko monitor, zapalio se. I ja tu počeo da se smijem, nije mi bilo dobro, bukvalno sam bio ono u šoku, ono jebote koristim dva monitora već 2 godine, ono. I da mi crkne tako odjednom. Nije mi jasno. Inače, znak da sam baš bukvalno znao da je crko je zapravo onaj smrad plastike i elektronike kada izgori. To smrdi otprilike kao pokvareni sir pržen na zapaljenoj plastici pod, ne znam, nija naponom. Ne znam kako to drugačije da opišem, ali otprilike nešto tako. Ali bukvalno ono mi je bilo ufozor. Da si ispovraćam koliko je smrdelo. No, konstatovali smo ćeli ja da je u pitanju onaj neki kontroler za backlight i te gluposti. To je sve riknulo, spržilo se, eksplodiralo, otišlo u param parčad, tako da monitoru nema spasa, to jest ima spasa, ali treba naći te delove, a bolje mi je da kupim onaj monitor što sam našao na kupujem prodajem za 30 euro, još je 22 inča, Full HD, znači ja da imam Full HD monitor, to je za mene ono najveća sreća momentalno da imam. Tako da ono, ako hoćete malo pomozite. A sada o internetu malo priča. Ja već danima imam problema sa internetom, znači bukvalno ne danima, mjesecima već. Dešava se da internet konekcija puca konstantno, znači bukvalno uđeš na Google, uđeš na Face, pošalješ poruku, klikneš ono enter da pošalješ, u jednom momentu samo kaže cannot send because of the connection, bla bla bla, please
click again to send again, nešto tako. Ona fora na chatu. Kad nemate neta. I ovaj, mislim, to je bilo jako iritantno, inače, ovaj, dešavalo se inače tako na svakih 15 sekundi da pukne konekcija, znači bukvalno ne možete ništa da uradite, uđem na Skype, pukne konekcija, uđem na YouTube da pogledam video, pukne konekcija, šta god uradim, pukne konekcija, resetujem, restartujem modem, pukne ponovo konekcija, ili restartujem modem, ne dođe uopšte konekcija, znači ADSL je nešto bio u kvaru ovih dana, to jest ovih dana, desetine dana je bio u kvaru i ovaj, evo danas, baš danas, na koji datum je danas, na 7. septembar su ga konačno popravili, neki dan sam ostao bukvalno bez interneta i zato što su radili nešto na putevima tu po Klisi i presekli su kablove neke i bukvalno oni fiksna mreža, znači telefon fiksni nije radio, ni internet nije bio uopšte radio, bukvalno nula znakova interneta. Hvala Bogu, pa sam imao neki kao backup internet, pa sam ono uspeo bukvalno da uđem samo na Facebook i ništa više, jer bukvalno brzina bila 1/0.1 i to je bilo ono toliko sporo da bukvalno uzmeš da čitavaš Facebook stranicu neku, na primjer da ulazim na svoju Facebook stranicu od kanala, kliknem da uđem, odem, skuvam kafu, vratim se, on još nije ni slike iščito. Bukvalno do te mere sporo bilo, ali nema veze, internet ko internet. Mogao sam da se dopisujem s ljudima, da ono se javljam i to ostalo, da planiram, pošto inače planiram jedan veliki projekat da za nekoliko dana izbacim. Bukvalno taj projekat kad izađe, ja mislim da ćete vam se stvarno svideti. Znači, pravit ću poređenje između Premiera i Sony Vegasa. Inače, o Sony Vegasu ću pričati i u jednom naknadnom klipu, da objasnim šta se dešava zapravo sa Sony Vegasom, znači neće više biti Sony Vegas, ali ovaj, sad da ne bi previše ulazio u tu temu, ostavit ću tu za neki drugi klip, pa vi napišite dole u komentar ako želite da pričamo o tome, pošto dolaze neke velike promjene. A sad dok snimam ovaj video, zapravo internet se vratio i sve je cool. Tako da, hvala što ste pogledali ovaj video, podijelite video sa svim svojim prijateljima i recite im da uskoro dolazi nešto jako veliko, to jest jedan jako veliki projekat na ovaj kanal i verujem da će se svima svidjeti, jer ovo će biti vezano za youtubere koji planiraju da se opredele za videomontažu, to jest za program za videomontažu, tako da vidimo se uskoro i subscribe, idemo do 15.000. Bye bye.